Puno puta smo pričali o tome koliko su bambusova vlakna blagotvorna i delotvorna za naše zdravlje. Jastuk je nešto što bi trebalo češće da menjate i zato je kompanija Vitapur pripremila fantastičnu akciju, a o čemu se radi pogledajte u prilogu koji sledi, jer smo razgovarali sa direktorom kompanije Vitapur Borivojem Preizovićem, koji ima sjajne informacije za sve kupce. Trebalo je da prođe mnogo vremena da bi se pojavili moderni, savremeni jastuci kakve danas znamo. Udoban, praktičan, mekan, za sve položaje spavanja, anatomski sa bambusovim vlaknima. Izbor je zaista širok, ali ipak jedno pravilo važi za sve. Jastuke bi trebalo zameniti najmanje svake treće godine zbog nakupljene prljavštine. Bambu proizvode predstavili smo puno puta u prethodnim emisijama i nema razloga da sada posebno insistiramo na opisu proizvoda. Sami proizvodi jesu od prirodnih vlakana, sadrže bambu vlakna i mnogi potrošači su iskusili prednost upotrebe prirodnih materijala za spavanje i sve ono što donosi jedan takav prestižni program kao što je naš Hitex Bambu program za spavanje. Danas mi hoćemo da ukažemo potrošačima na nove mogućnosti i na nove prednosti. Napravili smo jednu ograničenu ponudu koja važi do isteka zaliha, odnosno do prestanka akcije i užasno je važno da potrošači budu brzi. Akcija je takva da na sve bambu jastuke dajemo specijalan poklon, znači na svaki kupljeni jastuk ide još jedan gratis. Da li je to dečiji jastuk koji je namenjen našima najmlađima od treće godine nadalje, koji se zove My First Pillow, da li je to jastuk za spavanje po strance, koji može da bude viši i niži, da li je to jastuk za sve načine spavanja, na sve jastuke važi ta ponuda gde se iz jedan kupljeni dobija drugi gratis. Važno je naglasiti da ne morate kupiti, da ne dobijate drugi isti na poklon, da ako kupite recimo jastuk za sve vrste spavanja, za vašeg supružnika koji spava na boku, možete da kupite anatomski jastuk i obrnuto. Ono što je važno je da je sledeći jastuk potpuno besplatno, odnosno se nudi za jedan dinar.